Mi u ovom trenutku imamo nešto preko 2.100.000 ljudi koji su se vakcinisali makar prvom dozom i nešto oko 1.700.000 ljudi koji su i revakcinisani. U Srbiji trenutno ima vakcina da se vakciniše još 310.000 ljudi, s tim što nam u ponedeljak stiže još 104.130 Pfizerovih vakcina i uskoro još najmanje 500.000 Sinopharm vakcina. Mi ćemo do kraja maja imati dovoljno vakcina da vakcinišemo ljude da postignemo taj praktično kolektivni imunitet. Da li ćemo to uspeti ili ne, zavisi od svih nas. Zavisi od ljudi koji treba da razumeju da moramo biti odgovorni, da moramo biti solidarni, da ovo, i ako imamo vakcine u Republici Srbiji kao što danas imamo, ne možemo da uradimo koliko ljudi ne žele da se vakcinišu. Na kraju ćete doći do toga da ćemo imati 3.100.000 ljudi ili 3.500.000 ljudi koji su vakcinisani, revakcinisani, zaštićeni, i tih 3.000.000 ljudi će štititi u stvari čitavu našu populaciju i celu Republiku Srbiju da postignemo kolektivni imunitet. Zato je važna solidarnost, zato je važna odgovornost i zato ćemo mi ići i u narednim danima po lokalnim samoupravama da razgovaramo sa ljudima, da vidimo gde su problemi, šta su problemi i da se zajedno izborimo sa ovime, da stavimo koronu iza nas, da nastavimo normalan život, da nastavimo normalan rad, jer to nam jedino omogućava da nastavimo i napredak u Republici Srbiji, a konačno, kao što su i neki ljudi ovde govorili, i da nastavimo da se posvetimo i drugim bolestima i da lečimo druge ljude, zato što je evo sada više od godinu dana, dakle, sve je bila borba protiv koronavirusa, imamo druge ljude koje moramo da lečimo i od srca i od visokog pritiska i od kancera i od 300 nekih drugih bolesti koje su važne da bi zaista sačuvali živote i zdravlje nacije. Tako da je još jedna molba, apel, ljudi, razgovarajte sa vašim porodicama, vašim komšijama, vašim prijateljima, dajte da se vakcinišemo, da pobedimo ovo. Hvala.